da kažem, nisam razmišljao. Jeste mi u nekim periodima, u nekim trenucima bilo jako teško, ali da razmišljam da odem, da napustim, nisam takav, nisam taj tip. Ja sam i odlazio i vraćao se, možda sam se i vratio u nekom najtežem periodu Crvene zvezde. Opet sam imao, ja se iskreno najviše sećam i najviše razmišljam o nekim lepim trenucima, više nego o ružnim trenucima. U svemu tome, ružnom uvek ima i nešto lepo.